Nije sve u parama. Tako je. Nije sve u parama, ali mislim da je većina toga u putu, normalno, u putovanju, u upoznavanju novih ljudi. Kad sam išao na gostovanja, uvijek sam gledao da idem autom, nikad avionom. Da. I kad sam putovao, imam jednu, da kažem, doživlje jedan sa kolegom Miroslavom, kog mnogo volim i poštujem, ovaj, uvijek mi je bio tu kao podrška i kao prijatelj i kao neki glas razuma. Kad u nekim trenucima tako tražim savjet, pa me on nekako usmeri. Mentor nekako. Jedan drugog usmerimo, znaš. Gurate se. Guramo. I išli smo na gostovanje u Švajcarsku. Inače smo išli, nema da nismo bili po Europi. Idemo u Švajcarsku na gostovanje i kažemo njemu, brate, ajmo idemo kolima, idemo preko Italije, sad u Veneciju, na trg Svetog Marka, da popijemo vince i nastavimo dalje. Da. Kažemo, brate, ajde. I mi smo išli isključivo samo zbog toga. Otišli smo do Venecije, parkirali se, otišli brodom do trga Svetog Marka, seli, zaboli smo mesto, tačno na sredini, dan bio savršen, jeste bilo malo hladnije. Muzikica nam ovdje svira neku ono opericu i mi popijemo po vince i kažemo, da, brate, idemo, sedemo u auto i pićemo. Majke mi! I u putu nam se desilo svašta, i snijeg neki, i kroz one planine, i ključevi ne smo izgubili. Cimanje, i mi imamo baš taj dan i ta priča tako nam je ostala urezana, da kad god se vidimo, mi spomenemo. Tako da, upravo zbog toga se da lepo da putuješ i da ti se dešava nešto, da nije baš sve u tome. Tako u cilju, da. Tako je. I tako da, ne znam, sve se dešavalo s nekim razlogom i taj put i karijera i bilo tu i lepih i ružnih trenutaka, tako da. Normalno. A ne, ali to što sam rekao, u tom trenutku ne možeš da vidiš, ali sad kad se okreneš, vidiš. Pogledaš slike, pogledaš tako neke videe stare i setiš se svega, da. To. Znaš, skapiraš kako ti je išao put i kad pogledaš gdje si sad i šta radiš i to, vidi, ja se i dalje borim i dalje se cimam. Nikad to nisam prestao, znaš. Kažem ti, pokrenuo sam neke nove projekte, ne bi da otkrivam sad. Pa ne, uvijek pomeraš granicu. Tako je, tako da treba se boriti i ne treba nikad, nikada ne treba odustajati. Nikada. Normalno.